Zahvaljujem. Samo kratko želim da se ministru i pre svega ljudima iz vlade koji su eksperti za ova pitanja, koji su prihvatili ovaj amandman, ne misleći o tome da imamo neku zlu nameru ili lošu želju. Drago nam je da ste prihvatili da se u ovim energetskim delatnostima nađe i proizvodnja biotečnosti. Smatramo da je to proizvodnja koja će biti proizvodnja 21. veka i da danas kada gledamo ovaj tihi svetski rat koji se vodi upravo zbog energije, će bioenergija biti upravo ta koja će determinisati odnose u svetu u 21. veku i to je nešto što je jako dobro i mislim da Srbija ovim ide korak ispred i zahvaljujem još jednom.